Štrumpovi i kreštalica. To se traži. Štrumfujte stabla zajedno. I gledaj da bude čvrsto. 3 put meri, 1 put štrumfuj, jer... Luftika. Luftika koji ti je štrumf, da se tako ponašaš na poslu. Kad kaže velikom štrumfu, vidjet ćeš kako će on tebe... Veliki štrumfe, nigde te nema kad si mi najpotrebniji. Pa onda koren od mandragore, da se malo začini. Tako, pa da vidimo kako će da ga potera. Ajde, cvečkice, kreni malo. Kreće, da bome. Pogodio sam u štrumf. Imam prašak za rast cveća. Opa, to. Šta je ovo? Mora da je neka greška. Pa da, dodao sam malo više. A? Štrumf drljiva biljka. Šta je? Hoćeš da ujedeš ruku koja te zaliva? Stani de, smiri se malo, znaš? Ej! Dalje te pipke od mene! U pomoć! U pomoć! Zove veliki štrumf! Veliki štrumfe! Brzo, ne mogu da dišem. Pusti ga, bre, ti si stvarno opaka cvečka! Grubere, gledaj da to sasećeš u korenu. Zato sam majstor! Čitav si, veliki štrumfe? Jesam, nego sam izmislio opasan prašak. Tu nema pomoći. Jedino da ga odnesete na kraj šume i da ga zakopate. Kako ti kažeš, krećemo luftika. Štrumf mu, babin, ovo je mnogo daleko. Znaš da sam umoran. Bole mi i noge i lopata je teška kao olovo. Što ne stanemo malo? Hej, gledaj ovo. Provalija, pa šta? Pa bliže nego da idemo do kraja šume. Tačno. Nego veliki štrumf je rekao da zakopamo. Ma kad ga strmeknemo dole, bit će bolje nego da smo ga zakopali. Pa dobro, ja mislim. Ajde, teraj! Ode naša briga. Aha, neće više da nas muči. Neće. Nego treba da se vratimo do mraka u selo. Strašno osjećam se kriv, ne mogu da zaspim. Dobro reče Gruber, trebalo je da onaj prašak zakopamo iznad šume. Možda će Gruber imati neko rešenje. Ko je to? Šta se to štrumfuje kao bubog? Bolje da ja idem kući. Ej, ko mi kvari ovu lepotu od sna? Kakva je to buka? Ja mrzim buku. A ne, nije moja truba. Oh Bože, jesu li svi čitavi? Veliki štrumf je uvek govorio da nemira noć može da pokvari ceo dan i da...
Ko to diže štrumf ovde? Da se nekome nije desio neki štrumf. Meni, veliki štrumfe. Prvo nešto pljespa sam nešto šušup, pa onda se pojavila velika senka, pa kad poče da krešti. Da krešti, kažeš? Veliki štrumfe, bakalnica nam stradala i neko nam poštrumfovao svu hranu. Naša bakalnica. Juju, pa ko štrumfuje takve stvari? Veliki štrumfe, da vidiš ovo. Ptičji tragovi. To je neka ptičurina, pojela je svu hranu. Sve ono kestenje i zrnevlje i špargla i onoliki meden, jo! Štrumf mu nebeski. Samo da nije oštetila i most. Onda ne bismo mogli preko reke da skupljamo hranu. Svi koliko vas ima. Za mnom da vidimo most. Mrzim da gledam most. Izgleda štrumfno i čitavo. Onda da potražimo neku hranu, je li veliki štrumfe? Jao, pa to je ta ptičurina. Ma ne znam otkud se ona stvorila. Mrzim ptičurine. Pazi se, evo je opet! Vidite kako nas štrumfuje most. Mrzim padanje. Svi štrumfovi natrag u selo. Čuvaj se! Brzi, pazi! Ovamo, za mne jedno skrovište. Samo dođi, Karakonđulo! Mrzim mrak. Jo, ali ovo strašno. Pa šta ćemo sad, veliki štrumfe? Pa mislim da nadmudrimo tu ptičurinu. Za mnom! Znaš da si glava, veliki štrumfe. Kad si ti tu, nema štrumf da nas zaboli. Ukovac! Svi štrumfovi na zborno mesto. Sazvao sam ovaj zbor da vam ukažem na veliku opasnost. Moramo naći način da se zaštitimo od ove štrumf zdrljive ptičurine. Mrzim štrumf zdrljive, ne zdrljive, mrzim ptičurine. Štrumf zdrljive? Ma ta me ptičurina podsjeća na onu biljku što je onda nasrnula na mene. Rekao sam ti da je trebalo štrumfnuti preko šume. Rekao se li nisi? Lubere, luftika! Tu smo, veliki štrumfe. Jeste li vi zakopali onu smešu kako sam vam rekao? Pa mi smo u stvari luptika. Evo kako je bilo. Bacili smo ga u pravalje, veliki štrumfe. U provaliju? Kako ste smeli da se oglušite o naređenje kad je stvar tako važna? Znate da se ne smije oglušiti kad veliki štrumf nešto naredi? Zakon! Sad vidite kako je to kad se ne posluša naređenje. Onda te svaki štrumf lupi po glavi. Tako, da vidimo kako će sad ta ptičurina na ova vrata. Evo ti, znao sam da ne možeš na ta vrata. Hej, kreštalice, evo poklon za tebe. Hej, ne može tako s mojim poklonom. To nije bilo smešno. Daj da se napravi zakon u šumi. Štrumfed, mrš! Napolje, napolje, napolje! Marš odavde.
Ja mrzim ptičurine. Ovdje smo mirni. Samo za mnom. Znam jedno sigurno mesto. Evo ti ga, Štrumpf, što ćeš da nas uhvatiš. Odletio na kreštalica, veliki Štrumpfe. Dobre, sad moramo da dozovemo i ostale ovamo. 1, 2, 3, Štrumpf! Juhu, Štrumpfovi! Ovo je samo roda. Tako mi Štrumpfa, pa preko nje možemo da pošaljemo poruku. Tako, brate. Srećan ti put. Vidiš li kreštaricu Štrumpfeta? Ja mrzim kreštarice. Samo ja. Aša, tata, šta je to? Kreštarica, očeće mi U duši? U stvari nije da se plašim. Šta može mene da uplaši nego? Kreštarica! Kreštarica! Nije, nego roda. Roda? Ček da vidimo šta je ovo. Štrumpfovi, dođite u stari zamak. Ma šta, pa ja sam odmah znao da je roda i da... Ovo je sigurno od velikog Štrumpfa, treba da nađemo ostale. Štrumpfovi! Šta je Štrumpfeta? Gde je veliki Štrumpf? U starom zamku idemo! Mrzim stare zamkove. Veliki Štrumpfe, evo ih idu. Ali vidi šta još ide. Kreštarica. Sad su nas Štrumpfovali. Juhu, spasavaj glavu! Ne, nemojte tako brzo. Gospođo Kreštarice. Što je brzo, to i kuš. Nemojte, molim vas. Ura za rodu! Ura! Sviri malo igru. Moramo smisliti neki Štrumpf da je oteramo. Ja znam, samo da namestimo ovu ubojitu škalameriju i čvak. Odsati Štrumpfovskog nije loše. Evo je! Šta? Ko? Gde? Kad? Na desno, Štrumpf. Nišani. Para. Pali. Pali. Ne, čekaj, treba ponevalja, nemoj da radiš naopako. Veliki Štrumpf je uvek govorio da sve što se radi... Pali! Za ovo ću te tužim, grubere! Mora da se smisli neki drugi Štrumpf. Ne, to ne valja. Čekaj. Nije dobro, ne valja ni to. Sjetio sam se! Sjetio se! Luftiga, grubere, sjećate se tačno mesta gdje ste bacili onu smešu za rast bilja. Sećamo se, kako da ne? U redu, odvećete me tamo. Krećemo čim padne mrak. Oprezno, veliki Štrumpfe.
Moramo se vratiti do zore pre nego što se kreštalica probudi. Koliko još ima? Nema mnogo. Ima li još mnogo? Nema mnogo. Ima li još mnogo? Jeste, ima! Eno boca je pala negde na polovinu. Brzo da radimo. Brzo si da svane. Evo, sad imamo tu smešu velike štrumfe. Taman je dosta ostalo. Kako dosta? Šta misliš tim? Udesit ćemo da deluje naopako i da kreštalicu smanji na normalni rast. Nadam se. Ne verujem da ćemo stići veliki štrumfe. Ja, skoro je svanulo. Onda malo brže, brže. Tu smo skoro, možda će i uspeti. Samo da... Ne, nećemo uspeti. Izgleda da smo debelo štrumpnuli u čabar. Ima to i dobru stranu, Luptika, bar ćeš imati večan san. Bre, umorilo me ovo. Štrumfovi, otvorite prozor! Ali je bilo tesno. Nedelju dana neću da zaspim. Munđo, jesmo li spremili iznenađenje za kreštalicu? Kod mene je sve cakumpak. Onda izvucite katapult, dok ja ovo spremim da deluje naopako. Evo stiže! Spremi se! Pali! Veliki štrumfe. Da malo naklikamo ovom smešom koja deluje u obrnutom smislu. Grubere, kad ti dam znak, opali još jedan štrumf u zasuko je u Gricko odvežuje kljun. Može? Pali, raspali, Grubere. Brzo! 2, 3, pucaj! Ko? Gde? Kad? Zašto? Znam, čujem te. Štrumpuj se odavde, vidiš da imam posla. Znao sam ja da će veliki štrumf da je smućka napitak koji će da smanji. Ima čovek kefalo, naravno i... Vidi! Više nema da nas boli glava zbog kreštalice i... Jau! Jest da nam je pao kamen sa srca, ali nije morao na glavu.